sklopu zajedničke akcije sa putevima Srbije izvršena je rehabilitacija kolovoza u Zagrebačkoj ulici kao delu državnog puta drugog B reda. Izvršena je rehabilitacija kolovoza, dakle skinut je postojeći habajući sloj, ugrađen je novi habajući sloj u debljini od 6 cm, AB16 sa polimer tutumenom, dakle to je nova tehnologija koja garantuje veću trajnost. Takođe je izvršena zamena postojećih slivničkih rešetki i slivničkih veza i nova horizontalna signalizacija. Radovi su izvedeni u kratkom roku od samo 3 dana. Naše javno preduzeće za upravljanje putevima je obezbedilo projekat saobraćajne signalizacije za vreme izvođenja radova, a javno komunalno preduzeće vodovodi i kanalizacije je takođe uradilo svoja čvorišta na početku i na kraju ulice, gde možemo da vidimo jednu dobru koordinaciju između lokalnih javnih preduzeća. Takođe bih pohvalio i kompaniju Voj put, koja je zaista u rekordno kratkom roku izvela ove radove za samo 3 dana. Koja je vrednost radova? Vrednost radova i dužina puta. Deonica je dugačka 330 metara, vrednost radova je 6 miliona dinara. Obezbedio grad? Obezbedila Republika Puteva Srbije. A grad je obezbedio projekat saobraćajne To su bili dotrajali ovaj zasuvni i deo jedne instalacije od četvrtične cevi koji ima skriveni gubitak. Mi smo iskoristili ovu priliku i nadamo se da će naredi 20 godina ove čvorne tijela trebati redirati i da moći obezbediti vodu u okolini ovaj, bez zastoja. Kopali ovaj put je za ova 3 dana uradova ovi 330 metara puta, to je pojačano održavanje, odnosno rehabilitacija, skidanje postojećeg poštećenog asfalta i zamena sa novim slojem asfaltbetona sa polimer bitumom debljine 6 cm. Radovi su izvedeni u prvom kratkom roku, znači ove 3 dana su sa farbanjem, znači sa horizontalnom signalizacijom. I iz ovoga se vidi koliko je dobra bila organizacija. Moram da pohvalim od lokalne samouprave do policije, saobraćajne policije i javnog preduzeća vodovod i kanalizacije. Ta koordinacija je proizvela ovako brzo izvođenje radova.